Čast mi je, biti deo našeg tima, deo Liderske akademije. Kao što ste čuli, ja sam Nevena Ristanović. Na poziciji sam supervizora u kompaniji Forever. Reći ću par reći o sebi, pa ćemo da nastavimo posle i o kompaniji i o poslu. Ja sam iz Ivanjice inače, ali živim u Novom Sadu preko 10 godina. Završila sam DIF, ali nisam se nikad bavila strukom. Prethodnih 5 godina radila sam u jednom butiku, a da kažem posljednje godinu i pol dana uporedo sam radila i u butiku i u Foreveru. Moja priča u Foreveru počinje tako što sam pre svega postala zadovoljni korisnik proizvoda. Proizvodi su mi trebali da ojačam svoj imunitet i organizam. Ja sam dugo bila alergična na ambroziju, polen i prašinu. Proizvodi su mi dosta pomogli i ubrzo sam postala aktivna, počela sam da radim, širila sam svoje zadovoljstvo i o proizvodima i o našem načinu poslovanja i o timu. Kako sam pratila korake svojih mentora, viših mentora, žela bih da vam kažem odmah na početku da sam prepoznala tu šansu za posao. Kako kaže Kačica, ja jako sam bila vredna prošle godine. Mnogo sam se trudila da bi se sada taj trud nekako isplatio. Pre mjesec dana tačno sam dala otkaz, tako da ne radim više dva posla. Nema više trčanja sa posla na posao, kombinovanja smjena, radnih vikenda. Prepoznala sam da u Foreveru zaista može lepo da se radi, a fleksibilno je radno vrijeme. Možemo kako mi želimo, uz tim i ljude sa kojim mi želimo. Tako da to dosta znači, jer sam eto neko ko je radio u butiku, radila sam i u tržnom centru. Ljudi koji možda znaju i rade sličan posao, znaju kako to izgleda. Jedan dan sedmično je slobodan, vikendi su radni. Mogu da kažem da mi je dosadilo. tako da sam prepoznala šansu u Foreveru i sada samo radim ovaj posao. Možemo dalje. Ovdje, dakle, pričamo večeras šta je vama bitno. Možete da ostvarite dodatni prihod u kompaniji ukoliko to želite. Dakle, dodatni prihod. Možete imati više vremena za sebe i svoju porodicu. Kao što sam ja izabrala Forever i smatram da ću više imati. Gledala sam u svoje koleginice u prethodnom periodu koliko su kombinovale smene, koliko kombinuju zbog djece vrtić, ko će da preuzme djecu iz vrtića, da li oni, da li muž, bake, deke itd. Vidjela sam i sebe u toj situaciji koja će doći. I samo sam rekla sebi da neću tako raditi, da nema potrebe za to. Zato sam tu gdje jesam. U ovoj kompaniji možete osvojiti i putovanja. Ja sam prošle godine, baš kada sam i ostvarila poziciju supervizora, osvojila sam putovanje u Budimpeštu. Tu sam bila sa svojim timom. Sada također osvojila sam vikend u Zlatiboru. O tome ćete čuti reći više kasnije od Jovane. U ovoj kompaniji također i u našoj Liderskoj akademiji ono što se jako vrednuje je rad na sebi. Dosta ulažemo u sebe, radimo na svom ličnom rastu i razvoju. Evo, sada smo baš u ponedjeljak imali jednu sjajnu edukaciju od Ivane Branković. Reč je bila o javnom govoru, o strahu od javnog nastupa. Mislim da to danas donekle svima nama treba, da se što više edukujemo, sve je u tome. U kompaniji postoji i posebni programi, možete osvojiti i auto, ako ste naravno vredni, ako radite. Naš viši mentor Slađana Vukojević je dosta puta već osvojila i auto program. Također od nje puno učimo, ona je naša zvezda vodilja, kako svi kažemo. Dakle, da, reč je o kompaniji Forever Living Products. Osnivač je Rex Mon. Glavno predstavništvo je u Arizoni. Firma posluje legalno 45 godina.
bez dugova u preko 170 zemalja u svetu, što znači da u svakoj zemlji gdje ima filijala, mi možemo kupiti proizvode, možemo u toj zemlji imati saradnike ili saradnice. U Srbiji je, dakle, na našem tržištu kompanija preko 20 godina. Trenutno je zauzeto samo 2% tržišta u svetu, a potencijal je 10%. Aloja Vera proizvodi, mi smo najveći svjetski proizvođači aloje vere i prirodnih dodataka iskani. Sve se ručno, ovdje vidite na slikama, ručno je branje, ručno je filetiranje. Kao što sam spomenula, naš viši mentor Slađana je trenutno u Dominikani i ovih dana nam baš šalje u našim leader grupama i snimke i slike kako to izgleda direktno iz Dominikane, kolike su plantaže, kakav je ceo proces. Također se možete obratiti večeras i osobi koja vas je pozvala i da vam pošalje slike i snimke, naravno, koga više zanima, da vidite ceo proces. Zašto smo baš izabrali aloju, zašto toliko pričamo o njoj, zašto je koristimo? Aloja čisti, hrani i brani naš organizam, kako iznutra, tako i spolja. Još od davnina svi smo čuli donekle za aloju i ja baš znam i od ranije, dok ja nisam počela samo da je pijem i koristim, znala sam da postoje kreme, znala sam da postoji nega spolja, ali nisam znala koliko je ona važna da se koristi i iznutra, koliko je važno da se čisti naš organizam. Ona se drži preko 200 hranjivih sastojaka. Ona je lekovita za naš organizam i mi koristimo jednu od najlekovitijih, a to je Aloja Barbadensis Miller. Ona je iz porodice Ljiljana, kao što su i crni i bijeli luk. Sada bih uporedila život i hranu, kako je to bilo nekad i kako je danas. Ranije su možda i više i koristili zdravu ishranu, imali svoje bašte i bilo je sve nekako drugačije. Vazduh je bio čisti, nije bio toliko zagađen. Danas to, nažalost, nije tako. Dosta je zagađen vazduh, dosta nekako svi živimo zdravo, živimo brzo i u nekom, da kažem, onako žurbi i trku i dosta se jede i usput neka nezdrava hrana. Ranije možda nije bilo toliko neophodno da unosimo suplemente koji će nam ojačati imunitet i tako dalje, ali danas to jeste. Donekle su nam vitamini i suplementi neophodni. Aloje, dakle, imamo 4 vrste. Krenula bih od prve, ove žute boce. Ona se drži najveći procenat aloje, dakle 99,7% aloje se drži i 0,3% je prirodan C vitamin iz papaje. Zatim imamo aloju od breskve. Nju najviše koriste i vole dečica, mališani, posebno uz kic vitamine. Dosta im ojača imunitet. Zatim imamo aloju od kanadske brusnice i jabuke. Ona je odlična za urinarne infekcije, kod nedostatak gvožđa i za malokrvnost. Nju nam najviše koriste trudnice, najviše zbog nedostatak gvožđa. I imamo aloju od manga. Ona je odlična također za jačanje organizma i za imunitet. Koristi se najviše i posle operacija, dakle za oporavak. I preporuka je da se koristi svaka aloja minimum 3 mjeseca, da kažem, da bi se organizam u potpunosti očistio i ojačao. Pored napitaka od aloje i hranjivih pića, tu su nam i pčelini proizvodi, dodaci ishrani prirodni, dakle suplementi koje unosimo u naš organizam. Tu su proizvodi za negu kože, ličnu higijenu i tu su i detoks paketi. Proizvode ima dosta, ja vam večeras neću pričati o svakom. Ima ih preko 250. Osobi koja vas je pozvala večeras, možete slobodno reći da vam pošalje webinar baš o proizvodima, da čujete više o svakom.
Ja ću vam reći neko svoje iskustvo, šta sam ja koristila, baš tada kada sam i ušla u Forever, to je bilo za alergiju baš, znači za ambroziju, polen i prašinu. Moja preporuka od lekara konsultanata je bila da pijem žutu aloju, kalcijum koji je bitan za alergiju, Arctic Sea, to je najkvalitetnije riblje ulje na tržištu, znači omega, i vitamini daily. To je kompleks vitamina koji je danas potreban svakom od nas da unosimo u organizam. I pored toga, neko moje baš lepo iskustvo je bilo što sam očistila lice, imala sam potkožne bubuljice, koristila sam avokado sapun i propolis kremu koja mi je dosta pomogla, a naravno usput i uz aloju, zahvaljujući koju sam čistila svoj organizam, pa su bubuljice i prošle. Danas koristim ljubičastu kremu, ona je s elastinom i kolagenom. Kreme su također, da kažem, sjajne. Vidite možda nekad i u DM-u ili u vidjet ćete kreme sa alojom, ali ove naše se razlikuju zato što su baš od aloje i tu je razlika jer sadrže minimum 80% aloje. Tu imamo proizvode i za ličnu higijenu, rekla bih vam za stik. Ja sam dugo tragala za prirodnim stikom, nešto ću najprirodno koristiti. Odličan je, mogu da ga koriste i trudnice i dojilje, također i tinejdžeri. Ne zapušava pore, već dozvoljava koži normalno da diše. Možemo na pakete. Aha, samo tako. Svi proizvodi su odobreni od Ministarstva zdravlja Srbije, kao i drugih zemalja gdje se proizvodi distribuiraju. Proizvodi se ne testiraju na životinjama i jako je bitno reći da kompanija posjeduje svjetske certifikate za kvalitet, a to su Košer i Halal. Može dalje, Jovana. La. Paketi, ovo su nam paketi za detoksikaciju, dakle detoks organizma. Postoji detoks DX4, to je paket koji traje 4 dana. Zatim imamo C9, paket koji traje 9 dana za detoks organizma. F15 koji traje 15 dana i Vital 5, to je paket koji traje mjesec dana za potpunu revitalizaciju organizma. Ja bih vam nešto više ispričala o C9 paketu, jer sam i sama bila korisnik njega. Koristila sam ga prošle godine u oktobru. Osjećaj mi je bio sjajan. Osjećaj je bio kao da sam se izduvala. Imala sam bolji san, više energije i također ojačala svoj imunitet. Paket sadrži 2 litra žute aloje. Može da se bira, može da bude u paketu i aloja kod breskve, kao i od brusnice i od jabuke. Sadrži proteinski šejk koji nam menja doručak i večeru i sadrži suplemente koji nam ubrzavaju metabolizam. I to je to. Da, rekla bih još za Vital 5. Paket koji je za potpunu revitalizaciju organizma. On sadrži 4 litra aloje i suplemente koji nam jačaju organizam u potpunosti. Njega preporučuju naši lekari konsultanti posle nekih i težih bolesti i posle oporavka od operacija. Šta mi zapravo radimo? Kao što ste i čuli, sama sam korisnik proizvoda, što je najbitnije. Dakle, koristimo, preporučujemo proizvode i gradimo naš tim. Bitno je da budemo korisnici proizvoda i sve ono što mi koristimo u suštini preporučujemo od srca, da kažem, drugima. Gradimo naš tim sa ljudima koji žele isto što i mi, dakle sa istomišljenicima. Udruženi smo, imamo i naše Viber grupe gdje se motivišemo, hrabrimo jedni druge, radimo na svom ličnom razvoju i napretku, kako sam rekla i na početku. Putujemo zajedno. Ovo je baš slika iz Budimpešte gdje sam bila osvajač. Uskoro nam se
bliži i taj vikend na Zlatiboru, tako da naši događaji su posebni. To je ono što mi radimo i zaista uživamo u poslu. Sada će biti par reči između klasičnog posla i network business marketinga. Postoji veliki broj osoba danas koji radi baš posao od 8 do 16 časova, plata je po ugovoru, ograničeni smo slobodnim radnim danima, kao što sam donekle i ja bila. Šef se uglavnom za sve pita i kolektiv ne biramo mi, kao što je bilo i meni. Eto, ja sam neko, kao što sam rekla na početku, radila sam po smenama i vikend je bio također radan. Znači, imala sam samo jedan slobodan dan sedmično. A ovdje u našem poslu i u Foreveru može mnogo drugačije. To sam prepoznala, fleksibilno radno vrijeme. Dakle, mi biramo kada radimo. Bonus zavisi samo isključivo od našeg rada i zarade mogu biti duplirane iz mjeseca u mjesec. A kada radimo klasičan posao i da kažem kod šefa, gdje se uglavnom on pita, tu je donekle plata ista, uglavnom nema nekih bonusa, može biti, ali jako su i mali, a ovdje možemo više da napredujemo i da biramo slobodne dane kada mi želimo. I što je jako bitno, u Foreveru i u ovom poslu imamo mentora koji je uvijek tu za nas, kao i tim koji biramo sami i mogućnost pasivnog prihoda. Mogućnost pasivnog prihoda znači da ne zavisi od samog našeg aktivnog rada. Pasivan prihod dođe vremenom i kada smo mi na određenoj poziciji. Da izađemo iz začaranog kruga, to je baš ono što sam donekle i ja uradila. Prestala sa radom, da kažem, u butiku i u tom sistemu. Dugo je trajalo i to zaista jeste neki začaran krug. Nekad nam i treba dosta dugo da donesemo tu odluku, ali kada donesemo, zaista prodišemo, jer ovdje možemo zaista mnogo više i može drugačije. Izabrala sam i sama da provodim više vremena sa svojom porodicom, prijateljima, da budem još više posvećena svojoj porodici, saradnicima i možemo da ostvarimo svoje snove. A kada radimo za drugog, iskreno i ne baš toliko, uglavnom ostvarujemo i njihove snove. Tako da, i u nekom trenutku dođe i to da zarađujemo dok spavamo i uživamo i odmaramo. To bi bilo to od mene. Ja bih sada dala reč Jovani, koja će vam također ispričati svoju ličnu priču, šta je njoj Forever donelo i više o samom poslovanju. Dobro večer od mene svima. Hvala Nevena, super si ovo ispričala. Ja sam Jovana Stanojlović, menadžer sam u kompaniji i večeras ću vam ispričati deo o marketing planu i poslovne mogućnosti. Pre toga želim da vam kažem koju reč o sebi. Samo trenutak. Ja sam vaspitačica po struci, strukovni vaspitač, tačnije, radila sam 5 godina u predškolskoj ustanovi, imam 14 godina iskustva sa radom u salonu, tačnije svoj salon. Sam imala dok mi se nije ukazala prilika da radim Forever, ja sam počela Forever da radim dodatno, upravo zbog proizvoda, jer proizvodi su toliko kvalitetni da prosto te kupe na prvo korišćenje. Počevši od krema do kasnije suplementacije i paketa za detoks, i da ne nabrajam sad, Nevena već sve ispričala, ali proizvodi su me kupili i koristila sam ih prvo nekih 6 mjeseci i tek onda onako moram spomenuti u koroni kada smo, nisam imala više prilike da radim svoj posao sa noktima i imala sam prosto nula primanja, odlučila sam da se posvetim online ovom poslu i da ja to pokušam online. Međutim, kao i u svakom poslu, ja kada nešto krenem da radim, ja ga radim 100%. Tako sam i sa Foreverom odlučila sam se
da ipak ovde napravim prihode sebi, jer nisam znala koliko će ta korona trajati i šta će se tu dešavati. Međutim, i 14 godina već vadim nokte u tom trenutku i iskreno da vam kažem, počela i kičma da boli. Nisam više imala toliko vremena za svoju decu i to se od, mislim, toliko sam razradila posao da sam imala po ceo dan posla. Ja sam prosto odlučila da dobijem i novac i vreme u ovoj kompaniji. Prepoznala sam tu poslovnu mogućnost. I evo na ovoj slici dole levo, to je moja prva kozmetička prezentacija gde sam okupila samo nekoliko žena, jer nisam imala mogućnost u tom trenutku više, gde sam im pokazivala kako sve te kreme deluju na licu, jer kažem vam to kad probate, prosto oduševite se i zato i postoje ti uzorci da možete da probate proizvode, jer shvatite onda na svojoj koži delotvornost. Ovde sam ruku za ruku sa Slađanom Vukojević, gde mi je pružila fenomenalnu mogućnost i odličan je mentor i zaista mnogo sam je zahvalna na svemu, na ruci što mi je pružila. Ova dole slika sa menadžerskom lentom, to je sada iz Budimpešte, gde sam, to su bili dani uspeha na regionalnom nivou. Tada sam dobila svoju menadžersku lentu i sertifikate od kompanije Forever. I to je bilo onako na regionalnom nivou i baš sam bila onako uzbuđena oko tih dana uspeha, jer baš je onako osjećaj fenomenalan izaći na binu pred toliko ljudi. Gore desna slika je, to smo mi isto u Budimpešti, pa je bilo to neko fotografisanje u holu i zaista vidite kako, eto, nama bude i zabavno, sem što proslavljamo svoje uspehe. I ova dole desna slika, to je iz Novog Sada. Forever Srbije organizova događaj na otvorenom i ovo je deo Liderske akademije, kao što vidite, sa fenomenalnom energijom koja prosto mora da se doživi. Da li ste vi spremni za početak? Evo, otkriću vam dva načina kako možete da postanete saradnik kompanije Forever. Imate opciju da postanete povlašćeni korisnik sa 5% popusta. Tako što kupite jedan, dva, tri proizvoda, ne znam šta se vama najviše sviđa i šta je vama potrebno da koristite i tako postajete povlašćeni korisnik sa trajnih 5% popusta. Ukoliko želite da postanete poslovni saradnik, potrebno je da u dva spojena meseca minimalnim ili većim prodajama ostvarite 30% popusta. Dakle, potrebno je sa tih 5% u dva spojena meseca, to može da se desi i u jednom mesecu. Znam, neke žene me pitaju da li može i za mesec dana, zašto baš dva? Po kompaniji je dva spojena meseca, ali vi možete i za 10 dana ukoliko ste kapacitet da to uradite. Što se tiče odmah toga da postanete odmah poslovni saradnik sa 30% popusta, postoji i ta mogućnost. Sa start paketom koji košta 480 eura i nemojte da vas buni ta cifra kao što je mene u početku. Razmišljala sam gde da dam sad 480 eura za te proizvode, da li ću ja to prodati, pa mi je svašta nešto onako padalo na pamet. Međutim, evo, otkriću vam mogućnosti kako se to radi. U ovom paketu dobijate 20-ak najprodavanijih proizvoda kompanije Forever. Tu su onaj C9 paket za detoks, malo pre Nevena baš pričala o tome, tu su aloje, ovi mali lipsići, stikovi paste, kremice koje najviše idu. Tako da, to su neki proizvodi koji se svakako prodaju. Od nas dobijate prosto obuku kako to da učinite i na koji način prosto da distribuirate proizvode. Tako da vi distribuirajući proizvodi, vi vraćate svoj, da kažem, uložen po znacima navoda novac u svoje poslovanje. Isto tako, ako krenete odmah, pošto imate mogućnost sa kupovinom start paketa, da širite svoj tim na globalnom nivou u 170 zemalja sveta, može, jedna žena mi je rekla, sad sam se setila, ali ja ne znam engleski, ok, možete da radite sa našim ženama u drugim zemljama, postoji to sve način, ništa se ne brinite, to mi znamo i sve ćemo vas uputiti. U tom slučaju, ako krenete, dakle, i da širite tim, onda vas Forever nagrađuje kroz platu na žiro račun ili ti bonus i takođe i tu imate povrat svog novca uloženog u start paket. Takođe, kompanija Forever odmah nagrađuje ljude koji prepoznaju poslovnu mogućnost i koji kupe start paket, tako što ovo se
boduje 2 boda, a vi plaćate vrednost 1,5 bod. Šta to znači? Svaki proizvod je bodovan u kompaniji. Dakle, na primjer, start pa C9 paket, ovaj paket za detoks, on nosi pola boda. Dakle, ta 4 paketa su ta 2 boda. Što se tiče poslovnog plana, on je razvijan 45 godina i postoji sobstvena web prodavnica svake od ovih zemalja koje sam vam malo pre napomenula, od 170 zemalja, gde vi kupujete sa web shopa proizvode koje vi želite da poručite i koji su vam ljudi poručili i vama stiže direktno na kućnu adresu. Podržavajući tim i ličnog mentora takođe imate. Mi smo ovde zaista jako podržavajući tim, svi radimo nekako zajedno i udruženo i svo znanje koje imamo, sve materijale za rad delimo sa vama, tako da niste sami u ovom poslu, takođe imate svog ličnog mentora koji je lično zainteresovan da vi uspete i koji će vam svo znanje preneti u svrhu vašeg napretka, jer to je i mentorov napredak. Tako da sve nekako funkcioniše zajedno i jako smo skladni i baš sve super funkcioniše. Koliko možeš da zaradiš? Mogućnost zarade kada ste na 30%. Dakle, kako god da ste krenuli, da li onu prvu soluciju ili drugu, u svakom slučaju kada ste na 30% i, na primjer, distribuirate jedan aloe vera gel, razlika je 12 eura. Ukoliko distribuirate, na primjer, first spray, razlika je 9 eura. Što znači da ukoliko u jednom danu distribuirate aloe vera gel i first spray, dakle samo 2 proizvoda, vi ste zaradili više od 20 eura. Što je fenomenalno, složit ćete se, jer neki ljudi, nažalost, rade 8 sati za te novce. Ukoliko radi princip rada, ja ću vam sada reći, ukoliko Forever poslovni saradnik radi 10 sati nedeljno, znači na nedeljnom nivou da radite 10 sati i još 5 ljudi povežete sa kompanijom koji će da rade isto što i vi, 10 sati nedeljno. Forever kompanija vam računa kao da ste radili 60 sati nedeljno, što nigde ne postoji, složit ćete se. Ovde je to fenomenalno i zaista to treba iskoristiti. Živimo u eri društvenih mreža, hajde da ih iskoristimo pametno. Ja sam to rekla sebi kad sam počela ovaj posao pre 4 godine. Razmišljala sam mnogo da li da ovo počnem, da li da ne počnem, šta da radim i onako negde sam se dvoumila šta će ljudi misliti, šta će reći, šta ako se prikažem na društvenim mrežama, kako će da reaguju ljudi koji me poznaju. Mislim, hiljada je to stvari bilo u mojoj glavi. Ja sam odlučila da pobedim sebe i da svo ono vreme koje koristim svakodnevno scrollujući Instagram i Facebook, gledajući šta drugi ljudi rade, gde idu, šta jedu, piju, kuda putuju, da to radim samo ja za sebe i da prosto to vreme zamenim za nešto korisno gde ću da naučim nešto i da prosto pokrenem svoje poslovanje online. Jer je mnogo pametnije, jer su većina ljudi, da kažem, i po par sati na internetu svakodnevno. Evo, možete u svom telefonu na statistici proveriti koliko ste dnevno na Facebooku ili na Instagramu, postoji ta opcija, pogledajte, eto, uverit ćete se i sami, mnogi ljudi se onako baš, da kažem, šokiraju kad vide koliko dnevno provedu, a nekad u nekim situacijama znaju da kažu nemam vremena. Tako da shvatit ćete, verujte da imate vremena i nemojte to da vas remeti, jer zaista je dovoljno 2 sata dnevno kontinuirano raditi ovaj posao da prosto posvetite samo dnevnim zadacima koje treba da odradite i 2 sata i više nego dovoljno, tako da to sigurno može da se nađe u toku 24 sata. Imaš priliku, iskoristi je. Gde da nađeš svoje korisnike i saradnike? To se svi pitamo, ili neki ljudi kad kažu pa nisam nešto društven, pa ne znam, nemam baš nešto ljudi oko sebe. Lični kontakti, ljudi iz osnovne škole, iz srednje škole, ako ste išli na fakultet, sa fakulteta. Ukoliko imate osnovni posao, pa želite ovo da radite kao dodatni, imate prosto ljude na poslu. Ukoliko nešto trenirate, imate tamo isto ljude koji su takođe zainteresovani za ove proizvode ili će biti ukoliko ne znaju za ove proizvode,
na društvenim mrežama tu obuku dobijate, tako da možete da se obučite za društvene mreže i da sve to pokažete na društvenim mrežama. Dnevne aktivnosti, to znači gde god da ste krenuli, da li je ono do prodavnice, u knjižari, sa ženom nekom ćete popričati, sigurno nekad prozborite, ili ne znam, ukoliko ste majka, po parku, često pričamo s drugim majkama, znate sami oko kad je lepo vreme. Tako da svuda gde se krećemo mi imamo potencijalne korisnike i potencijalne saradnike. Na vama je samo da onako suptilno kroz nekoliko rečenica prosto uđete u neku temu gde možete da preporučite ovaj proizvod. Dovoljno je u jednoj rečenici, ne treba da dosađujemo ljudima, nego prosto samo da ih obavestimo da ovo radimo i vidjet ćete već, ostale ćemo vam pokazati. Ako voliš da putuješ i zarađuješ, na pravom si mestu. Forever je tu da te nagradi, jer stalno imaju neka putovanja i neki podsticajni programi. Evo, ove godine ima putovanje brodom, kruzerom u septembru, u junu je Kan, Indija takođe. E sad, što se tiče Londona, to je putovanje prošlo i naše kolege, evo vidite, su bili, čak su poveli bebu. Dakle, nema izgovora, ljudi čak i sa malom decom idu i na putovanja i porodično i druže se i rade i zarađuju i imaju slobodno vreme, dakle može se. Ovo je slika sada iz Budimpešte, gde sam ja baš uzela svoju lentu i tu je ekipa ljudi koji, jedan deo ekipa ljudi koji su bili tamo i zaista je bilo fenomenalno i ne znam, to ne može da se opiše, doslovce bih mogla o tome samo sat vremena da pričam. Ovde je naša Slađa Vukojević koja je trenutno u Dominikani, to vam je Nevena malo pre rekla i molim vas, osoba koja vas je pozvala večeras, pitajte je za snimke, imaju kratki snimci, znači bukvalno minut možete pogledati sve, gde će vam pokazati kako se plantaže aloje, kako se stabilizuje aloja, kako se sve to ručno ubira, kako sve to izgleda, prosto da vidite koliki su to listovi aloje i koliko je to lekovito i zdravo. Zašto Liderska akademija? Zato što dobijate timsku podršku i obuku, niste sami, sve vas učimo, visoko kvalitetne materijale za promociju, marketing, edukacije koje smo mi prošli, sve su na našim grupama, na Viberu, na Facebooku i to dobijate pristup samo ukoliko uđete u kompaniju Forever i u Lidersku akademiju, zato što mi to sve onako delimo široko na dlanu kako bi svi zajedno napredovali, baš svi delimo to jedne sa drugima. Nagradna putovanja, autoprogram i podsticajne programe, pristup našem YouTube kanalu i platformi gde su sve edukacije i zaista nešto fenomenalno što ne treba da propustite. Upoznajte menedžerski tim Liderske akademije. Ovde su menedžeri osnivači Liderske akademije i zaista ljudi koji onako sve od sebe daju da Liderska akademija bude to što jeste i gde se, da kažem, stalno izlaze novi i novi lideri i zaista se to postaje ovde koliko god da u ovom trenutku možda sumnjate da li vi to možete, da možete. Evo i ja sam primer za to jer sam i sama mislila da ja to ne mogu, da to može neko tamo, da je to nemoguće jer ja nikad nisam radila ništa vezano za marketing i slično. Kao što sam vam rekla, ja sam vaspitač i radim nokte, nikad nikakve veze s marketingom nisam imala, tako da može se ljudi. Naša misija može biti tvoja vizija, tu smo da skratimo put do uspeha. Evo vidite, liderski događaji su naše biznis gorivo, jer je tu fenomenalna energija, jer je tu odlična edukacija, jer se tu onako znanja sva onako na dlanu pružaju i konkretne stvari se rade i pokazuju i uče i dosta lepo se i zabavi, tako da ovde su desno slike iz Beograda, hotel Jump In i Falkensteiner, sa leve strane Novi Sad i Borkovac i ja to vidite deo tima. Možeš biti sa nama na liderskoj konferenciji Titova vila Zlatibor 15. 16. 17. mart. To je bio Liderske akademije jedan podsticaj koji su osvojili. Ovde su samo neki od ljudi, to moram da naglasim. Ja sam ovo naknadno ubacila kako bih čestitala ljudima koji su osvojili. Ima ih 20-ak.
ljudi koji su to osvojili, tako da družimo se 15. 16. 17. mart, jedva čekamo svi i to će biti još jedan fenomenalan naš događaj koji je organizovala Liderska akademija, gdje ćemo imati predavanja i snimanje i edukaciju i zabavu i sve. Tako da ukoliko se odlučite, nije kasno da se prijavite, samo požurite. Jedini način, sam trenutak nešto mi izašlo na ekran. Jedini način da uradiš veliku stvar je da voliš ono što radiš, rekao je Steve Jobs, i ja se potpuno slažem sa ovim, verujem i vi, jer kada volite ono što radite, onda to nekako i radite sa lakoćom, kada uživate u svom poslu, onda vam ne pada teško da radite. Ja sam onako baš u skladu s ovom rečenicom, verujem da ćete biti i vi. Liderska akademija, moto je probudi lidera u sebi. Ovim bih završila svoj deo večerašnjeg predavanja. Hvala ti. Hvala i čekamo te.